Milana Nikića, dopisnika televizije N1 iz Kragujevca, koji već mesec dana živi na tajnoj lokaciji daleko od svog rodnog grada. Razlog su pretnje, zastrašivanja i uhođenja kojima je bio izložen nakon što je radio svoj posao i snimao protest otpuštenih radnika Kragujevačkog vodovoda. Kako trenutno izgleda njegov život, koliko mu je teško, izazov u ovim trenucima i šta očekuje, sve su to pitanja upravo za njega. Dobro jutro, Milane, hvala što ste ovog jutra sa nama. Već skoro mesec dana niste u Kragujevcu. Kako izgleda, prvo da vas pitam, kako ste i kako izgleda vaš život trenutno? Dobro jutro, koleginice Mađarević i svim gledalcima United Medije. Moj život poslednjih skoro mesec dana izgleda kao u izbeglištvu. Od jataka do jataka. Bio sam u ovih 26 dana u dva grada i dve varošice kod prijatelja i gledalca N1, recimo, kojima sam nekada pomogao da reše problem mosta i tako dalje. Imam sve što mi je potrebno, imam dosta prijatelja, podržava me NUNS, moja matična udruženje, čak i UNS, moja kuća N1 i United Media. Čuo sam malo pre razgovor sa Slobom Georgijevom, koji vodi vesti vaše televizije. Ja ću sutra sa mojim advokatom Radivojem Kastratovićem odlučiti šta dalje. Naime, ja sam pre skoro mesec dana u emisiji Među nama kod Maje Nikolić rekao da sam optimista i da verujem u sistem, odnosno tužilaštvo i policiju. Milane, se u tom međuvremenu, evo kažete, pre meseca dana ste izrazili nadu. Šta se od trenutka kada ste prvi put prijavili pretnje, sumnje da neko može da vam naudi, šta ste dobili kao odgovor od nadležnih institucija? Ukratko rečeno, ništa. Ja sam posle nekog vremena isključio telefon i našao se na prvoj tajnoj lokaciji, a sve sam prepustio mom pravnom zastupniku, advokatu Radivoju Kastratoviću. On mi kaže da od policije i tužilaštva nema nikakve informacije. Mi smo i u dve krivične tužbe i na razgovoru službenom u policiji na kom sam bio, tražili da se uradi moja bezbednosna procena. Da li ja mogu da se vratim u Kragujevac bezbedno ili ne? Ja već 8 godina radim za N1. U zadnje 3 godine ovo je već 7. psihofizički napad na mene. A ste dobili neku procenu? Kažete, tražili ste procenu, da li smete da se vratite u Kragujevac? I od njih šta ste dobili? Od policije i tužilaštva ni reči. Dakle, oni idu na iscrpljivanje, a glavna stvar zašto oni to neće da urade je zato što je 3. i 4. marta mene su u stvari zastrašivali i pratili ne tajna policija, odnosno policajci u civilu gospodina Gašića, ministra unutrašnjih poslova, nego agenti BIA. Dakle, Vulinovi ljudi su... Kako to znate, Milane? Dobio sam informacije od ljudi koji znaju, koji su prepoznali automobil Seat Ibiza registracije KG211LF i koji kažu da se taj auto često nalazi pred nečijim kućama u kojima ljudi sede vezanih pojasa. Mene su 40 minuta nadgledali, znači samo su gledali u moj stan, ja živim u prizemlju, oni su parkirali ispod mog prozora od 4 zgrade. Zgrada ima 4 ulaza, znači samo su na moje prozore gledali, nisu se pomerali, a ja sam iza zavese vidio da su ispušili dve cigare zbog žara na dimu. Žara koji se vidio. Dakle, hajde samo da kažemo našim gledalcima... Da, dakle, ja sam na početku rekla da je, dakle, sve je krenulo od vašeg izveštavanja sa protesta radnika zaposlenih u Kragujevačkom vodovodu. Dakle, i šta je onda usledilo? Ali to ima predistoriju, koleginice Mađarević. Naime, mene je na Twitteru dve nedelje ranije prozvao ni manje ni više Richard Grenell, bivši savjetnik predsjednika Trumpa. On je napisao da sam, znači,
overeni nalog sa onom plavom kvačicom Richard Grenell, u kom je napisao da ja, Milan Nikić, širim lažne vesti, nisam nikakav novinar i da je sramota to što radim i da me ljudi podgovaraju. A šta je njega navelo na to? Njega na to navelo, jer sam 15. februara, februara u Kragujevcu pitao gospodina Vučića kada je bio na Sretenju, znači predsjednika Srbije, pitao sam da li Richard Grenell lobira za Srbiju, da li dobija neki novac za to i koje su zasluge njegove što dobija orden. Sutradan sam dobio tu od Grenella na Twitteru tu, tako da kažem, optužnicu. Onda je ovo sve krenulo. Ja ne garantujem da je to povezano sa ovim mojim proganjanjem. To mi kažu kolege i prijatelji, oni u to sumnjaju. Možda ima istine. Hvala mnogo, Milane. Pratit ćemo i nadamo se da će uslediti neka reakcija od zvaničnika i posle ovog našeg razgovora. Milan Mikić, novinar televizije N1, uživo se javio sa tajne lokacije. On je također novinar koji je bio prinuđen da se relocira.